Ukoliko ste večita bronza, mislite da zaslužujete Diamond, čekirajte sajt More Legends na kojem možete pronaći najbolje, najsvežije gajdove, roompage-eve, razne načine kako da stignete do visoke divizije, kao i sve ostalo što prati jedan prosječan League of Legends sajt. Sve živo na jedno mesto, potpuno besplatno, a uskoro čak i analiza vaših mečeva kako bi znali kako da što brže i što bolje dođete do Diamonda. Kliknite obavezno na link u opisu videa, čekirajte More Legends i uživajte u videu. Prijatelji kanala, Gramno! Pozdrav svima, dobroveče, poštovani prijatelji, evo me u igrici LEGO Legende. Nešto tu nije dobro, nije bitno. Igram Nunog Nunu, opazi, on se kotura, sad ima nekako lica, brate, znači. I sad se ne zove Nunu, nego se zove Nunu i Vilamp, znači, to najviše mrzim kad im dva imena, znači. Koji će mu dva imena, baš ja da izgovaram dva imena, govorit ću Nunu do kraja života. Ali ovaj skin bolesno dobar, pazi ti ovo. Znači, ovo je Nunu bot, ha ha ha, jel vičeš ha ha ha? Ne viče. A viče, ha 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 ha. Are you freaking kidding me, jel pričaš to? Nešto mi je zvuk loš, ček da imamo, ali ćemo pojačamo. Jel vičeš ha ha ha, are you freaking kidding me? Ćemo, će ovo sam da uradim, vjerojatno oću. Ono što mali damage pravi da kao posle scale-u ili tako nešto, ajde vidimo. Znam da kao kutura neku grudvu, brate, i nije mu dobro, ono kutura je, razvaljuje. Ne zna de, a imamo sad ovo, op. Bra, dobro, ajde, ćemo da skutrljamo, oćemo. Ajde, promo. Jel se kutrlja, šta se radi, nešto se vrti? Ha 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 ha. Bam! Upa, ovo nije loše, brate. Ovo uopšte nije loše. Ovo... Uopšte nije loše, brate! Ovo šta si mu radio i šta si počinio, ovo uopšte nije loše, brate. Skotrljio sam je... Evo, kaže, are you freaking kidding me! Ja sad ću opet to da smaram, joj će mi goći, ali si retardina što stalno ponavljaš jedno te isto. Gdje je fanovi moji? Pazi, nisam morao da smajtujem. Oh fuck, oh fuck. Are you freaking kidding me, a? Hoćeš izbeći? Izbećeš đavla! Juhu! Juhu, first blood! Juhu! Juhu! Ja se flashao za svaki slučaj. Tako da nemam sad ništa da bacim, ali sam ja uzao first blood, to je ono bitno. Jel mogu njega da? Ne mogu. Udrije, udrije! Bravo! Bravo! Fuck. Mogu sam i njega gricen, dobro. Sad imam neko osranje, ona ima. Malo, će umreti od miniona. Please, please, please. A, fuck, utekla je. Zeknuo sam je grudvom, ali nisam uspio da je ubijem. Će biti... Your team has started to remake the game player this seed. Šta? Ne, me zezate. Oh, fuck, usus na grudvu. Healuj se, healuj se. Bravo, bravo, bravo. Beži, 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 beži. Ubij ga, ubij ga, to, to, to. Rohni ga, rohni ga. Ubij ga! Vidi, ne preživeće, ne mogu da verujem. Ovi nisu normalni, kakvi nubovi. Šta je ovo bre? Ha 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 ha. Are you freaking kidding me? Šta se ovo dešava? Guram ovu kuglu! Može se okrene? Ne može, fuck. Dobro, nije loš. Jel ovo maksujem prvo? Max smash damage, dobro, mana cost, dobro. Šta ovo radi? Next level damage, nešto je vratno sranje, to neće omaksovati. Ja sam viš četvrti level koji sam ja bog, brate, ovo je skroz cool. Idemo agresivno, full agresija, full napad, frontalni udarci, uzet ćemo dva potiona, idemo po blue. Ajde, nisam vidio, ja njihovu džungler je bio na botu, ali tako to ovaj... Ne znam da ide brže kad aktiviramo ovo, nim šta radi, ovo je nešto jako jadan damage. 16 damage-a po udarcu, to je baš bedno. Ovo kao udara i neprijatelje, 60 damage-a plus neki damage, aj nije loše, ali da sam bacio ovo na ovu... A ne na ovog, bilo bi bolje malo, ali da vidimo. Nije ga uzu, dobro je. Aha, ovo kao, baca ispred sebe, skonto sam, okej. Okej, skonto sam, ovo samo mali damage oko pravi oka ga pojede, mislim da će biti veći. Baš je malo jadno. Ne znam da kuturam grudvu na ovo sranje, vjerojatno mi se ne isplati. Dobro, ovo ćemo smajtujemo, okej, uzeli smo blue, jel može ovog da kuturamo malo, a? A ne vjerujem da ću napriti neke velike štete. Imaću još jedan smite za ovo sranje. Ovog, ovaj nema šesti, ali ja sam peti, tako da ne bi se ja baš s njim zezo. Ajde, smajtovat ću ovo. Nešto skeniram, kao štražim, ne znam gdje ću sad idem, ali idemo, pop, pop, pop. Će biti lepo zanimljivo. Ovaj ne zna, ovaj ne zna, ali ovdje je ovaj. Dobro. Da zakorutam. Pazi, ovo idem, lud sam. Pazi, idem lud sam, ovaj ne zna. Ovaj ne zna, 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 udri ga, please. Fuck, promašio sam, ja mogu sam da
da pustim dole ranije da je, joo, sranje. Dobro, dobro, čovjek se uči dok je živ, samo polako, okej. Okay. Sve cool, sve cool. Je li on otišao na bot ili šta radi, ne znam, negdje kako pokušava da gankuje. Sve ćemo da ima. Aha, aha. Jel mogu da zakolutam? Ovo će teleportovo! O, ja, ovo će da umru. Ovo će da umru, brat, ne mogu ja tu ništa. Ne, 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 ništa, ništa. Jel mogu nekog sam da bijem? Ne mogu nikog. Ajde, probat ćemo ovako. Oho, biggest snowball ever. Boom! Dobro je. Jel ovo udara više njih ili samo jednog? Izgleda udara više. Ne znam što se dešava, ali dobro, skontat ćemo nešto posle, okej. Okay. Nije loše ovo za sad, brate. Nije Nunu najjači heroj ikad, ali... Moglo i gore, realno. Dobro, ovo može i odmah se aktivira, okej, okay, to mi sviđa. Dobro. Jel možda zarolamo grudvu jednu, a? Jesi za to, Morde? Zarolamo jednu grudvu, a? Ja mogu kao da je sad aktiviram, da ona leti, jel tako? Stižem te, stižem te! Uhu! Dobro kako on uzu kill, ne znam, ova me polimorfovala. Probašio sam grudvu, ne, ladno skrenula, brate, možda izdruđuje grudvu, okej. Okay. Okej, okay, sad sam kao, bogatiji sam za jedno novo iskustvo, okej, okay, oko, pojedemo ću na healovati nešto malo. Brate, healovanje je baš malo jadno, ono, nije uopšte nešto puno. Ovo kao puca nešto, ali ništa posebno. Ja ću zrolati još jednu grudvu, brate, ako se... Ovi ne dogovore šta će da rade. Oni pričaju ova dvojica kao nešto, džuskaju tu ćaskaju. Fuck, udario sam u zid grudu, sranje. Nemam smite, rade, baci ward. Baci ward, brate. Neki ward, ne, gde nam je brand? Nema nam podrške nikakve, ništa nemamo. Slepi smo skroz. Će pasti zmaj, a? Aj nek padne, koga šiš. A idem prvo ovdje roknem. Bam, dobro je. Dobro je, okej. Okay. Dobro, ovo kao svašta nešto radimo, udaramo, nije loše uopšte. Koliko sam sad 1-0-1, bio sam bolji sa ovim prošlim Nunuom, ali ajde, bit će to okej, valjda. Nije ovo loše, brate, toliko, evo sad sam dobio i ulti. Dobro, udario sam ga, njamno sam ga, ovaj Q mi samo pravi jako mali damage, što me mako, malo razočara. Ali ajde, bit će to valjda okej. Jako sporo dobijem taj Q, hoću da se nahilujem jednom na to, pa na smite, dobro je. I sad bi im da im zarolam grudvu jednu. Sad bi da im zarolam... Ne! Ne! Fuck! Nisi im zarolo ništa. Se oni biju, biju se. Njam! Jesam je njamno, jesam. Grudvu ću da zarolam. Ne, ne, mane! Fuck! Red. Bravo, bravo, majstore, bravo. 2-0-2. Bravo, 2-0-2, vrate, ja sam lud. Da sam imao mana još za grudvu, bilo bi još bolje. Ovo smo ispušali, a? To je to. Ili ja napademo u kulu? Ma, ko će napada kule? Ko šiša kule? Ode nazad, pa ide na blue. Brate, kakav sam lud. Ja sam ovdje najluđi, znači ja imam 4 od 6. Oj, nek udara, tu nek se farma, nek uzima experience, bravo, care. Ajmo dalje. Ajmo dalje za iste pare. Uf, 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 pazi, ovo 3 nam idu, brate, ovo će da crkne. Nemoj se tući, druže, beži. Beži, nemoj se biti, ne, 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 to je bait, ne, zajebat ćete, evo zajebali su ga, naravno. Brate, znači, prva osnovna lekcija Lola je nikad se ne zajebavaš troje ljudi, znači, to je ono, no, znači, troje ljudi nikad, ajme, zarolamo grudvu. Nima šta se dogodi. Ne mogu da je gurnem, a? Mogu, gurno sam je, a nije dugo, nije daleko otišla, fuck. Dobro. Ja ću ostati ovdje zbog experience, a to mi se onako baš sviđa. Ali sem toga, ništa ja tu ne mogu, druže. Mogu zarolim opet grudvu. O, udario sam je u kulu, fuck. Ovi me pucaju, nešto me ne vole, brate, ne vole me, nisam im nešto lep. Ali dobro, dok oni stoje tu, moji rade... A nama Irelia offline, fuck. Irelia nam livala, a, ja, brate, kako loša partija. To ti je Liga legendi, brate, nemaš ti tu ništa, znači, Liga legendi... Sve su legende, brate, svi su legenda neke, ona se ne konektuje. Boj, ali, uo, šta će ona dolazi tu? Evo ga, moj blue. Dobro. To vam je Liga legendi, svi su legende i svi su u nekoj ligi, brat, i to je to. I ti tu nemaš ništa, ti izga tu poduvo u startu, ajde mi dođe ovaj Q, brate, pa idem dalje. Dobro. Svi su mu neke legende tu dođu. Šta radi ovo dole? O, la, brate, ovi će nas usrati kasnije, samo na brojeve. Samo na brojeve će nas usrati, nije ništa više. A, la, brate, vidi, 5 ljudi bot. Znači da prvom da ubijem ovog Heralda, nisam siguran da li mogu. Bilo bi cool da mogu.
Ali nemam smajteve i tako to. Pošto malo damage-a pravim. Pa možda i mogu. Kontakt da možda i mogu. Gudu u glavu može, okej. Okay. Fak, ovo nisam aktivirao. Evo ga. Evo je Irelia, to je Irelia kraljice, bravo. Bravo carice, gospodarice, bravo mačko. Dobro, ovo sam aktivirao, ovo sam pojeo. I mi smite. Dobro se držim za sad, bit će to okej. Okay. Ako uspijem da nastavim ovako. Fak, malo sam ranije smajtao. Mogli su da mi ga ukradu ladno, moji su mogu i dalje. Evo, uspeo sam da uzmem ovo. Dobro. Fak, ovo ću joj pokupim. Ovaj E mi pravi jako bedan damage. Da li da... Irelia se ponovno diskonektovala. O, majko mila. Evo, ajde da pušuje, brate. Da pušemo ovaj turret. Ja ću da aktiviram ovog Heralda i da rokamo. Ja mislim da mi to možemo. Ja mislim da mi to možemo, druže. Evo je ponovo Irelia. Ajmo. Ajmo, Heralde. Ajmo. Ja ću samo da otkuturam grudvu vamo na ovog i to je to. Znači, samo želim da otkuturam grudvu. Otkuturao sam i ništa nisam dobio time. Fak, stiže ovaj. O ne, o ne, o ne, o ne, ovaj brand je nula. Brand je nula, stoje pod kulom. Ne, fuck, dao sam ovde free kill. Ajde, Heralde, uzmi to, uzmi to. Uzmi to, care. E, alo, pucaj, udri, alo. Hoćeš uzeti to, šta radiš? Bravo, majstore, bravo. Dobro je, vredelo je, bar nešto, bar nešto. Šta sada puca, majko mila? Ima onaj item sa healthom i ovo, da. I onda ćemo ovo vamo pored. Ove vamo su ponovo gankovali, ovi gankuju ko blesavi, brate. Evo Irelia. Level 1 i pašće joj kula. Može samo da... Ovo možda dajvo je ladnjaka, brate. Ladnjaka može. Beži, beži, druže, beži, beži, beži. Što se biješ, brate? Ali glup, majko mila. Nemoj se tu ući. Sad će da je pojede ultijem, gledaj sad. Evo, sa žvako je. Ovaj kao dolazi da gankuje, aaa, dolaziš, majko mila. Evo, zarolit ću ja grudvu, druže. Tvoje. Fuck, promašila grudva. I on ima mane, ja ima. Evo, grudva jedna. To, to, udri ga, udri ga. To, to, grudva. Bravo, shutdown, bravo, dobro je. Dobili Irelia odmah 3 levela, brate. Dobro je, ovaj ubiven. Druže, ti idi nazad, druže. Oj ne, ovdje će da umre sad ponovo, ne vredi, ovo su klinci, ne znaju ništa, brate. Sad će da jednom ide da umre, gledaj sad. Znači umire 100%. Eno ga, paj sad. Irelia ponovo ripuje, a? Ja možda pobegneš nešto da te spasem ili... Ništa ne može tu da uradi. Absolute Zero, uništi ga! Uništi ga! Uništi ga! Kugla! Bravo! Shutdown! A sam ga razvalio! Majko mila, usro sam ga u gaće. Irelia dobila se isto odlično. Sad će da mi izleti neki urgot, oni smrdljivi. Ali dobro. Kako sam jak, brate. Znači, uspeo sam da iščenelujem, bio sam pametan, čekao sam ulti i bam! 600 damage-a, ludnica. Jel Brand umro? 2-5, o majko mila. Ovo ćemo oduzemo, koliko mi fali još zlata za ovo, puno brate, puno, ali sad kao dobijem neke lifestealove i ovo i ono. Kako bi ga mogao, lako je, gospodin C, ovo je neki naš brate, lako je izdođovati ovu grudvu, jako se sporo kreće brate. Sam mislio da će brzo da se zaleti, ali može niz brdo negdje da je zaletimo, pa kao da ide brže. Znači to bi mi baš odgovaralo, ono kad bi moglo niz neko brdo. Fuck, opet se mi zabiju zid brate, loš sam ti ja. Loš sam ti valjač grudvi. Loše valjam grudve. Ovaj Q baš pravi jadan damage, to me malo nervira. Jedino to. Znači jedino to, evo, ovi sad uzimaju killove, double-ovi, triple-ovi. Ovi dole pušuju, nemaju ward i tako. A očito, to je Liga legendi, svi su legende ovde. Svi su ovde legende. Druže, ne diraj mi šumu. Samo to imam.
Što kaže, ovaj sve ima predator, a pa što ne bi imao. Oćemo i blu da dobijemo, oćemo što nećemo. Dobro, imamo Absolute Zero, ako ovi pravi probleme ovde. Barona nema, treba bacim samo jedan ward ovde da znam ako mi kradu ovo, a vjerojatno će pokušati. Jer Urgot i ovaj... Aha, vidi ovdje ne rade nešto, aha, aha, aha. Pomozite prijatelji, braćo, kumovi, pomozite. Će da radi ovo, a? Ja mogu da smajtujem od njega, tako da me boli ovo, iskreno. Uhuhuhuhu. Oh fuck, loš sam zarolo ovo. Hvala ti druže, dobar si bio, baš si mi pomogao. Tako da ja ne bi njega više smaro tu, ne bi ga diro. Malo ću samo da ga otkrijemo ovamo, šta kaže, gde je? Oh fuck, nisam ga otkrio. Ovdje imaju ovo dvoje, ja bih volao grudvu da im zarolam, ali nema ko da uleti. Ao, ne, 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 Irelia tek 7. level, ne možemo mi tu ništa. Mada ova Miss Fortune nije mnogo jaka, ja sam već i level nje, brate. Ali ajde probamo. Rolaj, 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 rolaj. Fuck, loš sam za rolo. Uf, pojede, brate, ništa nismo uradili. Ništa nismo uradili, brate. Moram opet da zarolam. I će ga udariti! Gle, neće ga ni udariti na kraju! Ne mogu da verujem. Jel možemo mi tu nešto? Ne možemo ništa, brate. Ovi nas usraše. Znači, ovi imaju i ne prve damage, to je problem. Ja kao zarolam nešto, ovo ono. Shut down, bravo! Bravo, bravo, ovo je do jaja, ovo je do jaja. Dva shutdowna smo dobili, jeli? Proći ću kroz sve ove minijone. Pokušat ću da nađem nekog. Fuck, neću nikog naći. Malo ću se nahilovati. Ubit ću ove creepove, to ću biti zadovoljan time. Idemo dalje. Trebaju neki wardovi, nemamo ništa od wardova, brate. Wardovi su nam nula, wardovanje, krš. Ja sam 4-1-4 u partiju koju žestoko gubimo i lik nam je bio AFK 100 godina, brate. Uopšte nisam loš. Šta mi trenutno smeta kod Nunua? Q, jako mali damage na creepovima. Ali ono kao, dobio si damage na herojima, tako da pošteno. Nije više toliko OP da se smajtuje sa njim. I jako mi smeta, ovaj je damage, znači prejadan je. Baš je prejadan, brate, gledao. Znači prejadan damage. Ja, možemo ovo mi nešto da uradimo? Ja mislim da će mu doći prijatelji. Ovi su bili zmaja, ne, ne druže, beži, beži. Fuck. Druže, ja tebi ništa ne mogu raditi, da ti pomognem. Sam si crkva, sam si došao tu. Apsolutno sam nemoćan. Ne u šumu, ne u šumu, otit će vas. Fuck. Opet sam usro kuglu. Samo ne treba se biti u šumi i sve će biti u redu. Kako mi možemo ovo da odbranimo? Ja mislim nikako. Ovo će da usrem, usraću ga, usraću ga! To bre, sam ne znam kako je Bren dobio kill. Fuck, ovima ne mogu ništa, ovaj se healo i lud je. Mogu aktiviram grudvu. Fuck, grudva pala, brate. Ništa ne mogu sad ponovo. Upravo malo ovako pockam. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, živ sam, živ sam, živ sam, dobro, imam 2000 zlata, brate, idem da potrošim to vredno. Ne znam koji item drugi da uzmem, brate, oni imaju čini mi se puno magic damage-a, ovo je magic, fuck. Šta mogu kupim, mogu kupim ovo, ali ne znam šta ću dobiti time puno, aj kupit ćemo neka malo, mora bomo tanki, brate, da ja preživim, znači ulti mi pravi baš lep damage, imam lepog ability powera, tako da... Samo treba da preživim, brate. Više ovo lepo jako scale sa ability powerom, ne moram da imam full AP. Čizme treba da završim, to bi je ono prioritet. Neki magic pen, ali ovi kontrolišu mapu, brate, tu će nas usrati totalno. Znači, ovi moji ne varduju ništa. Tako da, to nas može baš zeznuti i koštati. Ću udariti. Dobro je, ovo je lep damage. Ovo ćemo smajtovati nekoga. Sad... Veliki je problem što nemamo, brate, kula ni wardova. Sad možda nam izleti i Ramos i ovi nazad, o nazad. Nemojte pušovati. Usreći ih obojicu sad, gleo. Znači, kako su glupavi ljudi, brate, gledaj, o. Baš su glupavi, jebate. Neću ga pogoditi! Fuck, neću! Kako opravi ovako jedan damage?
Baš predan damage, brate. Ja ovog mogu da vijem. Eno ih umro, usrali. Pa da, usro ih jedan lik, brate, gledam. Kako su glupavi. You are too stupid for this game. Znači, brate, ne moš, brate, ono pušati tamo, ovi jači 100 puta, oni na pola mape, brate. Znači, bukvalno su im ušli u bazu. O, ova, pazi, dominira, brate. Pazi, o. Beži vamo, druže. Umrećeš, beži vamo. O, la, druže, begam ja odavde, nema ovde, spasa za mene. Dobro, hoćeš da mi privučeš, privučeš me sutra malo. Ajmo, Vlado, a, jel moš nešto, Vlado? Vlado, jel moš nešto? Ne, ovo mi grudva mi treba, ili ne, ovako ćemo. Ovo, dobro, grudva. Fuck, ne, zajebo se, uleteo sam ulti, je, ne mogu ništa, brate, ovima i ne rade ništa, bukvalno, gledaj, nula damage-a, pazi ovo. Nula, ništa, gledaj, ništa, niko im ne pravi damage, samo kula, gledaj ovo, ovaj stoji tu, nikoga ne udara, gledaj. Evo i Relia, ne pravi damage, ništa, gledaj, nula. Evo sad napokon ovaj nešto pogodi. Lik treba da ide na više health-a, brate, prejadan je lik, brate. Ovo ću ubiti kula, valjda, oće, a? Bravo, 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 kula, bravo, kula MVP. Hororovat ću kulu. Ne mogu ja da preživim, brate, taj fight da ga započnem nikako, pored ovih ima lida. Pazi, ovaj umro 8 puta, ovaj 10, ovaj 9, ja 2, ovaj 5. Ovaj bio AFK 20 minuta i stigao je da umre već 5 puta, brate. Ne vredi ovde ozbiljno, ne ima ovde nikakve ozbiljne igre već 3 godine, brate, samo klinci. Šta je o? A sam failovo ulti, failovo sam ulti, failovo sam ulti, mrta sam. Ubi ga, ubi ga, ubi ga, ubi ga, druže. Nahiluj me, to, to, grudva, to, ubio sam ga, vrata, ali me ubio ova mala smradlja, a ne ova je ubio. Dobro, ovi su pocrkali, okej, 2 za 1, nije loše, okej. Dobio sam kill, sam dobio neki shutdown. Dobio sam lepog zlata, brate, ček da unovčimo. Fali mi za ove čizme. U stvari, možda bolje da uzmemo ove magic resist čizme, brate. Ajme, baš roka, ovaj penetration mi ne znači mnogo, mada. Bolje su ove, čini mi se. I onda nekog armora da uzem i možda i preživi malo u fajtu. Aj, probat ćemo tako, brate, ajde, neću biti greedy da tražim killove. Da je trebaju mi, ali gledaj ovo, znači ja, 3 smrti, ovaj 10 smrti, ovaj 8, ovaj 9, brate. Tač se vidi, naš, koliko godina imaš po broju smrti, brate. Ja nisam neki pro igrač, ali ba znam da ne umrem, brate. Nije loš ovaj Nunu, malo je kao zanimljiviji za igru, ali je jadno, ovo bacaš bez veze, znači, bukvalno nema... A slovu je, a to je kao fora, znači, slovu je. Al, jual ga je usrala, brate. Znači, ovo bacaš tako, eto, sam da imaš šta da klikćeš, ali ništa se ne dešava, znači, ti ono kao stiskaš, ali to je to. Ti stiskaš, ali ništa se ne dešava. Bešte, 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 bešte. Možeš da umreš. Fuck, usao sam grudvu. Ko je tu, ko je tu, ko je tu? O, ne ovaj, ne ovaj. Knockup, dobro. Brate, sad kad se nahiluje, kad pukne ovo govno. Ne možemo ništa, brate, nemam ja tog damage-a. Ajde ovamo. Fuck, opet sam usao grudvu. Ne mogu ovom ništa, ma kak je, on prckam se sa E, nema ništa, šal se, nema da mu radi nešto. Dobro, imam bar Vardo tamo, malo smo dobili kao ovaj fight. Nešto smo uspjeli da izvučemo. Ja bih da zarolam grudvu na ovog zmaja, ali ne, verujem da tu nešto mogu. Ovaj kad ispuca ulti, njega možemo realno ubiti. Nije toliko neuništiv. Ali, dok on dođe ponovo. Ovo je počelo pravi lep damage, ovaj Q, dobro što sam maksovo drugi, brate. Dobro, to je skroz. A vi što me znaju? A šta ovaj kao reporta playera za toxicity, šta radi? Ovo će da umre, verovatno. Ostiću jedno ovde, ovako, sniki, sniki. Nemam flash, brate, ne znam kako se izvučemo odavde. Ne bi da se žrtvujem za zmaja nikako. Evo, i ovi moji su crkli i ovi nisu ni počeli zmaja. Evo, majko mila.
Ovo je otišao se bije, naravno, što ne bi. Druže, ja ne mogu čak ni da te spasem, znači, ni to ne mogu. Kako je glup, koliko je umro iz 12 puta. Znači, baš je žestoko glup, ovo mora da ima 7 godina, brate, ono. 94, sigurno si druže 94. godine, što verujem. Sad kad mi izlete, brate. Sad kad mi izlete. A ovo treba da branimo u kulu, ovo možemo da odbranimo realno. Jer ova je sama dole, ja mislim. I ako je napadnemo trojica nas, to može bude dosta korisno i produktivno. Ću da zarolam grudvu. Ništa nisam... A, fuck, ne! Trebalo da znam! Trebalo da znam! Ne! Ne ulazi još bulje! Pazi ovog, brate, iz dva udarca ona ima pola healtha. Ubila ga je, ne znam ni šta mu je uradila, brate. Olešila ga je, olešila ga je, bukvalno. Treba mi armora, brate, nema armora. Ova se nafida, ali ima koliko 30 killova na idiotima. Pa da, kad imaš dva retarda na botu, brate, i nafidaju carry-a, viš ti ovo. Znači, on ima 20 killova. Znači, nju ako ne ubiš, vidio, gleo. Delje, ima damage-a, nije dobro, brate, 4 itema, fufu. Samo zato što su nafidali kreteni, znači da nisu fidali dole ko majmuni i išli da ginu 500 puta, ali džabe kad ne vredi da pričamo o tome, to je nebitno. Ovi možda umri sad ladno, brate. A da, treba je da udara nju. Jer ja mogu tu nešto da uradim? Dobro, usro sam je, okej. Okay. Shutdown. Ne mogu još nešto da uradim. Ajde ako lutamo grudvu, a? Ajde, ajde. Će skrenu, će skrenu. A, fuck, udarile ovo govno. Ovo, jo, roka top, ne! Ne, drži top. O, majko bila, šta sam ovo zaslužio, brate. Vidim, gasim požare samo, viš ti to. Samo gasim požare, ništa drugo ne radim. Dođe, tebe bar stignem. Ćemo da zavijemo u krivinu. Fuck, nisam ni zavio ko čovjek. Moram va barona da wardujem. Ovo je kao bega, znači nema prijatelje tu. Samo mi treba jedan ward na baronu, please. Tako je, dobro je. Evo ovaj je ponovo umro, po 80. put. Jer što ne bi. Ide kurči se li konstantno. I svaki put svakoga oleši. Znači svakoga usere od batina, brate, svako. Baš je lik lož, brate, baš je lož. Nemoj, druže, nemoj to da radiš. A, ne u šumi se tući, no, no. Hoće ti vid umrete. Ajde, udrite, šta da vam radim, brate. Ne mogu vam ja ništa tu pomoći. Ništa vam ne mogu pomoći ako vi baš žarko želite da umrete. Kao, na primjer, ti. Viši, šta, kako ja sad da mu pomognem? Znaš, on žarko želi da umre. Kao što sam ja umr tamo, ono žbunu. Znači, ideš, tražiš je i nađeš je, brate. Znaš, nađeš je. Legit je nađeš. Rade barona, a? Uhuhuhuhu. Uhuhu, ne mogu ja tu ništa. Ajde, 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 može, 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 može. Bravo, bravo, dobro je. Jedan shutdown, jedan baron za njih, pošteno. Pošteno, jel tako? Pošteno skroz. Ne možemo mi tamo prismrdimo, to je gotovo. Znači, birali smo ili baron ili kill i na kraju smo bolje prošli mi jer smo uzeli kill, tako da. Kill je kill. Oh fuck. Mora se flashuje, mora se flashuje. O ne, o ne, o ne, ne diraj me, ne diraj me. Ne diraj me, ne diraj me. Drž ga slovo i ga dobro je, izvuko se kao na kratko. Ovo ne mogu ništa, mora se na healom i onda idem sa gomilom armora. Gde mi je armor? Armor, health, armor, dobro. Zarolam grudvu, a? Smo gubili onog, jesmo? Evo grudva, stiže grudva. Ne, nisam zarolao ništa, brate. Ovaj usranas lik. Usranas. Jel mogu ja nešto da mu uradim? Ne mogu, ima baron buff, majkomo. Ne, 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 ovo je ništa, trojica su, brate. Ova Lulu ih buffuje bolesno, znači, samo daje neke štitove.
Šteta. Trebalo je da uzem, ma ne vredi ovo da, ovo je lost, brate. Ali pazi, imaju duplo više killova od nas, ja sam i dalje pozitiv, ono, skoro sam cool. Tako da nije loš ovaj Nunu, brate, možda sam lost, ali... A gde je svojim likom? Gle, ne može ni na fontani da ostane živ, brate. Či toki pacijent, gle. Ova je uzela 17 killova na njemu, brate. Uff. Ne znam, imam podeljena mišljenja o Nunu, brate. Znači, rolanje ove grudve je iskreno ekstra zanimljivo, znači... Sviđa mi se što je Riot uspeo da izmisli potpuno novu mehaniku, znači rolaš jebenu grudvu, brate, znači toliko je glupovo, a toliko je zanimljivo i ono svaka čast ko je to smislio, znači Alan mu vera. Kom da dam honor, šta da uradim, brate, šta, on, ne, njoj bila AFK 20 minuta, šta, njemu, on isto umirao milion puta, brate, šta da, majko mila, ovo treba obrisati honor, majke mi, više nemaš koga da honoruješ. Znači, cool je mehanika, zanimljivo je da grudvaš kuje početku useless, kasnije je dosta dobro, iskreno, baš je dobro, pogotovo što pravi damage neprijateljima, makar i mali znači. A e, baš jadno, brate, baš jadno ulti, koliko sam skon to stoji, isti ulti mi se sviđa, tako da tu ne trebalo ništa menjati. E sad, Nunu bi bio jako OP da imao onu grudvu, ne kao na prošlom Nunu, znači bio bi pre OP, tako da su morali da mu useru, e, tako da ono, usrali su ti jedno, dali su ti grudvu, grudva generalno ima mnogo bolji potencijal za gankove i za team fight i ubrzavate i zanimljivo je. Tako da generalno mislim da su uspeli sa ovim reworkom. Iskreno mislim da je ovo jedan od retkih reworka koji je uspeo. Zašto? Q je isti, duplo V je bio govno, sad je baš do jaja. E su usrali, ulti ostao isti. Tako da znači dva stvari iste, ovaj Q je još jači, tako da ono, mislim da su dobro prošli tu, tako i da su dobro to istredali, tako da eto, mislim da mogu biti zanimljivi svi Nunu igrači, ali će mi opet dostaviti stari Nunu, ono, grudva, ulti, GG, well played, get wrecked, noobs. Tako da to je to, pišite utiske o novom Nunu, šta vi mislite, sviđa mi se ovaj skin, nisu menjali puno zvuk i to, tako da to je zanimljivo. Eto, toliko od mene za ovaj video, hvala vam puno, ćao.